Kako ono kažu, vrana vrani, oči ne vadi. U prevodu, ako si novinar, ako si voditelj, onda si bezbedan. Bez obzira kakav je tvoj život, šta radiš i šta ti se dešava. Čak i u slučaju ako praviš neka s ranja. Bezbedan si. Zašto? Pa zato što znaš da onaj drugi, koji se također voditeljem zove i novinarom, naročito ako je žuta štampa u pitanju, tebe neće uzeti u usta. I niko od publike, niko od gledalaca, niko iz običnog naroda neće saznati istinu. Zato što jedni druge čuvaju tako. O svima se piše, sve je dozvoljeno, ali među sobom oni jedni drugima čuvaju leđa. Najavili smo šok nedelju i u drugom ekranu da vidimo vest na Pink Ereskom. Svakako, ekskluzivno razvodi se voditeljka Lita Ana Radulović i pevač Mirča stavili tačku na svoj brak. Ovo je njihovo zajedničko saopštenje. E da, kako se zaposlila Ana Radulović, tako se sutradan razvela. Interesantno. Kako se to dešava i šta se to dešava u Zadruzi i na Pinku. Naravno, tu je zajedničko obaveštenje, one su javne ličnosti, kažu da nije bilo trećeg lica koje su umešali u to, da nije bilo kućnog nasilja. Rešili su, sastali su se i dogovorili da se razvedu. Nemoj neko da kaže nešto suprotno i nemoj neko da kaže istinu zbog čega su se razveli. Dakle, svi oni će ovde sočno pričati, praviti emisije i danima prebirati o tuđim životima. Ko se razveo, ko je koga zaveo, sve pikanterije do detalja, ali što se njih lično tiče, e, to je zabranjena tema. I to može da prođe. Ali šta? Sećamo se šta je bilo pre tačno mjesec dana. Slušajte ovo. Evo emisije koja se tačno emitovala pre mjesec dana. Ivan Marinković je u studiju, jedini je gost i razgovara sa pomenutom voditeljkom, Anom Radulović. I kako mu je ona stala na žulji, počela da se nadmeće sa njim, da ga nadgornjava, da obara ruke sa njim i da mu postavlja pitanje koje on smatra nezgodnim, tako je u jednom trenutku on njoj vratio lopticu. Dakle, igrali su nešto kao ping-pong. Ona njemu, on njoj. Ona njemu, on njoj. A to je baš se odnosi na ovu malo pre pomenutu temu. Dakle, mjesec dana pre ozvaničenja ovoga, Ivan je Ani vratio lopticu, pomenuo je prsten koji ne nosi na ruci, a onda je nastao haos u studiju. Ja kada budem naplatila svoj privatan život, moći će da me pitaju što god budu želili, a ja ću rado da odgovaram, ali ne može kada se tebi dopadne... Zato ti pitaju što imaš burmu? Pa, dobro, pitaju, ja sam luda bila što sam uopšte na fin način odgovorila, neko bi bilo moje dobrovolje. Da proprate medije, ali ništa nisu propratili. Tako, niko nije ništa propratio. Anči vara svog muža, ali niko ne brine o tome. Tako, hoćeš tako, niko nije ništa propratio. Anči vara svog muža, ali niko ne brine o tome. Tako, hoćeš da izneseš nešto još što misliš da znaš. E, sada je nastao haos u studiju. I možda se sjećate ove epizode. I Ana ima sa pravom razlog, valjan razlog da se ljuti na Ivana. Iznosi njen privatni život pred gledalce. Međutim, uhvatili smo je ovdje u jednoj
laži. Pogledajte i objasnite, odnosno sami procenite koliko se upetljala Ana u sve zato što je izrekla baš ovo. Ne znam da li znaš da ljudi imaju problem sa štitnom žlezdom i da od toga mogu da otiču i prsti i da otiču i generalno. Pa ne znam, zato što si ti vjerovatno otičao što bi ja mislio o tome. Da nije izgovorila ovo što je sad izgovorila, zaista bi izgledalo da je Ivan izvučala da je Ivan prešao sve granice. Ali žena zaista nije znala kud udara i šta priča. Ajde da čujemo šta je, kako je tekao razgovor. Za tebe verovatno nije nepoštovanje, jer si ti prelazio i preko toga da te neko bije i mnogo toga stvari. Na ono što si rekla u prošloj emisiji, pa su mi zamerili, rekao ne. Na koje pa kaže? Pa kad si rekla kao Ivane, kao nije čudo što su te ostavile žene. A što su bivše? Ako si se tako ponašali... Ja tebi kažem što ti ne nosiš burnu, nije ni čudo što verovatno nisi sa svojim mužem. Dobro. Ne znam da li znaš da ljudi imaju problem sa štitnom žlezdom i da od toga mogu da otiču i prsti i da otiču ne znam da li znaš da ljudi imaju problem sa štitnom žlezdom i da od toga mogu da otiču i prsti i da otiču A onda ipak sa zdravstvenih problema skočila na ono što je Ivan i rekao. Da ona vara muž. Dakle, nije više pominjala zdravstveni problem. I sve vreme, a ovo je trajalo jedno 20 minuta, ona se koprcala na ovoj stolici i videlo se da je pogodilo baš to. Da li ona vara muža? Izvolite, Ivan, postavite sam sebi pitanje, pošto ja ne znam šta smijem da ti postavim, da se ti ne uvrediš i ne počneš da vređaš voditeljku. Postavite, ja tebe uvredio? Da, jako. Rekao si da vara muža na televiziji. Mogu da sudim. To je tvoja pretpostavka, to je lepo da kažeš. Pa što, kakve to ima veze? Kakve ima veze? Pošto je reoprosti žena. Pošto sve vreme pričaš da te je prevarila. Ja ti ću da je reoprosti. Pa kažeš kakve ima veze? Pa ja sumnjam i smatraš da je to nešto mnogo loše. Pa nemaš burmu, Anči. Imaš to nema burmu. Pa kako burma je, mislim, to je ono... Šta je to? Pa kako burma se nosi kad se venčaš, što je stavljaš ako je skidaš? Nikada nisi vidio da je neko brakao da ne nosi burmu. Ne, ja sam je nosio do trenutka... Nikada nisi vidio da, da je neko brakao da ne nosi burmu. I ponavljam, da se Ana ovako nije ponašala, i da nije znala kako da se uopšte ponaša, nije znala ništa priča. Čuli ste za tu štitnu žlezdu, čuli ste za teoriju da ako si udata, oženjen, da ne moraš da nosiš burmu. Tačno. Ali ona se sve vreme Ivanu pravda. Voditeljka ne vodi emisiju, nego se pravda Ivanu. I on počinje da uživa u tome. U stvari, video je kako se ona ponaša i počinje da se smeje. Ona ga čak i vređa. Zato što ne zna šta da odgovori. Upetljala se. Da li je ovo normalno? Štitna žlezda? Ne nosiš burmu zato što ti se ne nosi? I pravdaš se gostu. A ti si voditelj. Ne počneš da vređaš voditeljku. Ja tebe uvredio? Da, jako. Kako? Rekao si da vara muža na televiziji. Mogu da sudim. To je tvoja pretpostavka, ali to je lepo da kažeš. Pa što, kakve to ima veze? Kakve ima veze? Pošto reoprosti žena. Pošto sve vreme... I još ona govori, je li to lepo da kažeš? Interesantno. Ja tebe uvredio? Da, jako. Kako? Rekao si da vara muža na televiziji. Mogu da sudim. To je tvoja pretpostavka, ali to je lepo da kažeš. Pa što, kakve to ima veze? Kakve ima veze? Pošto reoprosti žena. Pošto sve vreme pričaš da te prevarila... Ja ti ću da je oprostim. Pa kažeš kakve ima veze? Pa ja sumnjam i... Ti smatraš da je to nešto mnogo loše? Pa nemaš burma. Dakle, prvo ide priča o žlezdi. Onda ide rasprava i pravdanje Ivanu. Slušajte šta je rekla. Ti smatraš da je to nešto mnogo loše, aludirajući na prevaru.
Žena ne zna šta priča. Voditeljku. Ja tebe uvredio? Da, jako. Rekao si da je muža na televiziji. Mogu da sudim. To je tvoja pretpostavka. Pa, to lepo da kažeš. Jel to lepo? Što? Kakve to ima veze? Kakve ima veze? Da. Pošto reoprosti žene. Pošto sve vreme pričaš da te prevarila. Ali ja neću da je oprostim. Pa kažeš kakve ima veze? Pa ja sumnjam. Ti smatraš da je to nešto mnogo loše? Pa, ti smatraš da je to nešto mnogo loše? Imaš to nema burmu. Kako burma je, mislim, to je ono... Pravda se dima burma. Šta je to? Kako burma se nosi kad se venčaš, što je stavljaš ako je skinuš? Nikada nisi vidio da je neko brako da ne nosi burmu? Ne, ja sam je nosio do tebe. Nisi sebe interesantan? Da. Ja sam stvarno u šoku. Iskreno ti kažem, ja sam mislila da se ti i ja poštujemo. I da... Ja sam tebe poštovao i poštujem te i dalje. Ali koji je razlog tvog ovakve reakcije? Pa ne mogu da ti objasnim, objasnit će ti ovo i na Instagramu, vratno. Pa ne. Pa da mi na pamet. I to pitanje ti se ne sviđa? Ne. Ne sviđa ti se pitanje da objasniš šta sam postavila na nekoj tebi? Šta je ovo, ženi, šta ti jači? Šta je tebi? Po meni ništa je. Nastavi emisiju, ženi, šta ti jači? Evo nastavljam, ja želim to da saznam. Šta? Šta sam postavila neprimjerno što ti se nije svidjelo da bi ti ovako uvredio voditelja? Kako sam te uvredio? Rekao si da varam muža, jer nemam burnu. Šta sam te... Ja sam rekao da pretpostavljam da... Ne, rekao si varaš muža. Tuži me. Tuži me. I nikako Ana da se prisjeti šta je rekla na početku. Ono sa žlezdom. Stalno je ponavljala. Prevarila muža, prevarila muža. Prevarila muža, prevarila muža. Kako ti to znaš da sam prevarila muža? Dakle, eto, još pre mjesec dana i Ivan i Čaršija, otko bi znao Ivan da ne zna Čaršija. A možda i ptičice tu, na Pinku, u Zadruzi, znali su sve o Aniji.